ste rekli da je Kolarčar Zoran Nikolić bio uspešan i da je bilo puno. Da. Sad je Neša Kolarčar. Da li to znači da ćemo iduće godine u halu? To samo znači da razmišljamo ko bi trebao da bude Kolarčar 2020. kad su izbori. možda opet neko od njih. Nekad i pritisak i breme koje nosimo, ali u ovakvim trenucima kad je slava i kada su neka